ね、以前もオーバーも。いいな、俺も。そして読書スペースだね。俺も読書に戻って。Dragi gledalci, dobrodošli, evo nas u još jednoj emisiji Ukus iz Zvezdaša. Danas je sa mnom neko koga vrlo dobro znate, ja volim da kažem moj omiljeni golman, Ivan Ranđelović, poznatiji svima vama kao Šmuci. Dobrodošao! Bolje vas našao. Hvala ti mnogo što si došao ovde da se danas družimo i da kuvamo zajedno. I kao što sam već rekla, zvezdaška publika te dobro poznaje na terenu, ali danas ćete upoznati. Velika mi je čast što sam došao i veliki pozdrav sa Zvezdašima. E, super. Ovo, a znaš što sam htjela da te pitam pre nego što krenemo da pujemo? Uvek mi je to bilo zanimljivo. Odakle je taj nadimak Šmuci? Pa dobro, to još kad sam bio klinac, ja se iskreno ti kažem, ne sjećam, znam druga koji mi je dao taj nadimak, ali i ja i on ne znamo zbog čega. Ali tako mi je ostalo još mali nogu. Jesi ga pitao skoro i ne može ni onda se... Jesam, pričali smo, ali nije mogo ni onda se... Ali tako je ostalo. Meni se sviđa. Da. Ovaj, daću ti jedne rukavice koje nisu golmanske. Nisu golmanske, ne, dobro. Ali nakon pranja ruku, pošto smo u kuhinji, ipak treba njih da stavimo. Dobro. Tako da, to ćemo staviti, to će nam biti prvi korak. Biće malo lakše nego golmanske, nadam se da vidimo. Da. Ajde, ali dobro, one se, dobro. Obično imaju gosti, dobro ovaj mi ide za sada. Da, dobro. A naviko se, ceo život stavljam rukavice. Ovo, šta ćemo danas spremati, obzirom na to razgovarali smo o tome, ti si pre Zvezde igrao u Španiji. Tako je. I nekako si se navikao na tu kuhinju, je li tako? Ja sam igrao u Španiji i obožavam špansku kuhinju, ali pored Španske jako volim italijansku kuhinju. Jedan od najboljih prijatelja dole mi je bio Italijan, jedan mali sa Sicilije, koji je držao najbolji restoran dole. I čekaj, gde je to bilo? Las Palmas, Kanarska ostrava dole. I od Boga sam ja bukvalno bio doručak, ručak večera. Obožavao sam njegov restoran, njegovu kuhinju i probao sam sve što može se probati iz njegove kuhinje i tako mi je ostala ta italijanska kuhinja u jako lepom sećanju i omiljena kuhinja. A koje ti je bilo omiljeno jelo? Pa najviše sam volao pastu. Pastu sam najviše volao, mada moram da kažem da sam u Španiji pored paste jako voleo, to ono što smo pričali, biftek, jer oni spremaju na jedan poseban način, drugačije. Kad sam otišao dole, ja došao iz Srbije, tražio biftek, dajte mi dobro pečeni biftek, oni me svi gledaju ovako, kako bi dobro pečeni biftek, ja kažem, pa kako drugačije. Vidim ja, oni svi naručuju, gledaju onako čudno, svi naručuju ono kao, dajte mi meni samo malo na onom. Ja gledam one igrače, oni sve onaj biftek, ono krv izlazi, ja kažem, Bože, sačuvaj, šta je ovo? I oni kaže, pa probaj. Tad sam probao i nikad više nisam jeo dobro pečen biftek. Uvijek sam rekao, samo malo. Ili što bi rekli Španci? Eću, da. Dobro, da vidimo onda mi sada šta si ti naučio tog tvog prijatelja Italijana. Trudio sam se. Okej, pozvaćemo u pomoć našeg kuvara Nemanju da vidimo koju ćemo pasticu danas da napravimo. Ga pridružio nam se Nemanja, naš kuvar koji će nam reći šta ćemo danas da pripremamo. Danas ćemo pripremati pastu od povrća i pršute. Za pripremu ovog jela potrebno je paprika, crveni luk, pršuta i neko dodatno začinsko bilje i so i biber. Je li to po tvom ukusu? Jeste, naravno. Ajde da vidimo onda šta treba da pripremimo za tu pastu. Za početak, prvo papriku treba da izvadimo ovaj semeni deo. Je li inače voliš začinjenu hranu? Tu sam mogao da gledam kako se spremaju. Dobro, ali moraš sada i ti malo da mu pomogneš. Morao sam tu kuhinju, ali nikom nisam spremao. Znači, ne spremaš inače? Pa, znam svoje jaje samo, da iskočim srbro. Molim te, daj mu da on... Ja malo to, a? Da. Tako, to moram sitno ili kako to ide? Na trakici. Na linije, ovako, da. Pa ja bih to... Sada te vidi ovaj tvoj italijan. Na bola. Pa bih onda to ovako. U kako on to je? Može ti, ne moraš tako brzo, ali... Mogu ja i brže, nije problem. Ne moraš. Opa. Dobro ide. Dobro ti ide, da. Super se snalaziš. Lazi prst, ali dobro ide. Zato sam ti dala rukavice. Ne služe one za džabe. Dobro, dakle, iseckamo papriku, tako? Iseckamo papriku, zatim crveni luk isečamo takođe na rebarca. Dobro. Ovo je već previše brzo. A ima tehnike, vidiš kako lupati po noći. Ima tu mnogo tehnike.
Tijek, ovako, da. Polako samo, ovako, nemoj toliko brzo. Stanemo, vidi, vidi, opu. Odlično, bravo. Sada ti vidi ovaj tvoj Italijan. To je sve tehnika, vidim, to je sve tehnika. Bio bi ponosan. Mogu da radim u kuhinji, bio bi dobar. Da, samo... Hvala. Ovaj, dobro, znači imamo papriku, imamo luk, šta nam još treba za ovu pastu? Pa neko suvo meso, u ovom slučaju to je pršuta njeguška. Dobro, i ovo je neka pavlaka. To je neutralna pavlaka koja nam je neophodna da bi pasta bila sočna. I kako ćemo nazvati ovu pastu? Pa ne znam, šta vi mislite? Ovo je golmanska pasta. E, ja bi je nazvala a la šmuci. Golmanska pasta a la šmuci. Neka bude, to morate u meni dubati. Da, ništa onda da se bacimo da napravimo. Ajde. Ajde. Evo, za početak prvo zagrejemo maslinovo ulje. Onda dodamo crni luk. E, izvrti. Dodat ću crni luk, da. Da, crni luk. Sve? Sve, sve. Sve i onda ga dobro promješamo. Odlično. Mogu mi da budem i kuvat sam. Volim da spremam, a mi to ne ide baš najbolje, ali dobro. Učim se. Koliko si mešao? Crni luk, pa dok ne omekša. Za neki 70%. Tada dodajemo crvenu papriku. I crvenu papriku? Jest. Isto sve? Da, da, sve. Dobro. I nju mešam, da? Jest, ne mešati. Pomoći, bravo. Kao palačinke ovo je. Slično. Nakon toga dodajemo ulje od belog luka. To da je malo šmekano. Da, to pojača ukus. I na kraju pršut. Pršut. Tako. Da, da. Koliko se ovako omeša? Dok paprika ne omekšava. Onda je ta garnitura gotova. Što je ovo gotovo, možemo da dodamo testeninu. Testeninu? Da. Tako, ovako samo, ne? Sve, da, sve. Moram ti reći, sam prvi put ovako u profesionalnoj kuhinji kad se sprema italijanska hrana. I na kraju dodajemo malu pavlaku. E, sa pavlakom sad dobije pravi šmek. Jest. Eto, može promješati i da dodate još, da, još malo. Da, da se dodaš malo pavlake i da se promješa. Ovako, a? Da. Je dovoljno? Mm, možeš malo. Još malo. Dobro, evo ga. Aj, probamo. E, sad za ovo treba iskustva malo. Za pavlakom, a? Oh, honey, all our friendship ceases from now on. Kako, ovako, a? Ovo? Da, da. Boga mi... Dobro se ja snalazim u ovoj kuhinji. Boga mi, snalaziš se vrhunski. Nije problem nikakav. U 11 je izlazak. Dajte vi meni kecelju lepo i... Od 4 do 11 druga smena ga očekuje. Ja volim izazov. Izgleda vrhunski. Da. Jedva čekam da probam.
Sad treba da je začinimo. To... Pa možemo. Evo, so. Kako se dobro patiče? Če da probate, vidite da li je slana dovoljno. Čekaj da probamo. Čekaj ću malo da se opaditi. Eto, to može se servirati. Bravo! Hvala, hvala. Kakav si aplauz dobio, nevjerovatno. Nemanja, hvala. Nema na čemu. Hvala što si nam pomogao. Evo, to su vam teniri. Hvala našem mladom Nemanji, to nam je pomogao da spremimo ovu divnu pastu. Ovo jedva čekam da je probamo. Ja isto. A vidiš to koliko ti i zapravo ja jedem mnogo testa. A kako je bilo to kada si aktivno hranio, jel da režim bio malo... Ja nisam jedem toliko testa, ali ja ga obožavam i ne mogu da podolim. Generalno ja volim vlašnu hranu, iako sam iz Niša gde je gurmanska hrana prioritet. A sad smo ovde začinili, boga mi... Pa jesmo, malo. Ne zove se za džabe, ali šuc. Malo, da kažemo, ali je ispala vrtnička. Da, a sad smo inače u ovoj maloj pauzici uspjeli nekako i da pohvatamo neke pore kako se brže spremaju ćevapi. Ovdje je bio kaos u kuhinji, imali su odjednom narudžbinu za mnogo ćevapa, krompira, pekarskih i tako dalje, tako smo pokupili neke porice. A ili inače jedeš to roštilj, meso, poznato zbog? Obožavam ga, ali u posljednje vreme ga iskreno, da ti kažem, izbjegavam i je svoj način iskrene, gde je to lakša dana, opet kažem, pasti ne mogu da odolim, ali uglavnom ja ubacim što više voća, povrća, da moja iskrena. Oda mi i ovo, jel, šmuci pasti ne mogu ni ja da odolim. Ništa na meniju će biti, tako da... Rekli su da ništa, idemo da je probamo, ja jedva čekam. Ja isto. No, poi da esperano. Šalim se, ne znam zašto pričam na španskom kad smo spremali italijansku kuhinju. Pa... Dobro, zato što smo spomenuli Španiju. Da, dobro, i ti jesi govorio španski? Jes, ja sam ga pričao baš dobro. Naučio sam ga dobro za te 3 godine koje sam bio u Španiji. Jako veliko i lepo iskustvo. Malo si ga pozaboravljao ili... Pa jesam, odavno sam bio, ali brzo ću se podsjetiti, nadam se. Nadam se i ja. Hajde da podsjetimo, to jest da upoznamo našu publiku. Kako je to tekao tvoj put nakon, eto, 2008. kada si prestao da braniš za Zvezdu? Pa ja sam posle toga završio sve potrebne licence golmanske za trenere golmana koje su trebale. I krenuo sam da radim u Fudbalskom savezu. Jako dugo sam radio, do negde 2018. godine. Sa nekim mlađim kategorijama, mnogo je golmana prošlo, da kažem, kroz taj period. I posle toga sam, nakon toga, 2018. godine i naredne 4 godine bio u Kini sa našim poznatim trenerom, našim velikim zvezdašem, Aleksandar Janković. Jako veliko i lepo iskustvo i rad sa jako velikim profesionalcima. U Kini, šta si jeo u Kini, to me zanima. Ja. Kako si se tamo snalazio? Pa tu ne mogu baš da se pohvalim hranom. Hrana im je, kako bih rekao, ljudi kad kažu kineski restoran, nije kineski restoran za Evropu i kineski restoran njihove prave hrane isti. U čemu se razlikuje? Pa jedu jako začinjenu ljutu hranu, generalno zdravu hranu, ali uvek možeš da nađeš nešto i da provereš šta ti najviše odgovara tamo. Ja sam generalno veliki period proveo u Pekingu, jako puno restorana, raznovrsnih restorana, bio tamo i restorani italijanske i španske hrane. Naravno, to nema veze sa italijanskom hranom koja se sprema u Italiji, ali dobro, približno da kažem. Da, bolje nego da jedeš tu kinesku koja bolje, je tako... Bolje, naravno. Da, mogu da zamislim. Misli, se ugojio bio tada, smršao, kako nisam, je to išao? Nisam, ja uvijek pazim na svoju liniju. Tamo se živi sportski život, naravno. Oni imaju tu neku osnovnu kulturu. Doručak im je jako rano, ručak im je do negde 1 sat, večera, ne, posle 7. I uveče... Da hoćeš da se ugojiš, ne možeš... Tako je, tako je, tako je. Non-stop treninzi,
dosta voća i izdrži se sve, naravno. Navikne se čovjek na sve. Znači, tako je bilo u Kini 4 godine. Tako je. A jel imaš neke planove za budućnost? Naravno, trenutno sam ovdje, čekam, trebalo bi vrlo brzo da pronađem novi angažman i nadam se, kažem da će to biti u nekom vrlo kratkom vremenskom periodu. Jel imaš nešto u glavi? Imam, naravno, uvijek imamo, ali takav nam je posao. Nećeš da nam otkriješ? Za sada ne. Dobro, nadam se da će ti taj plan uspjeti. I ja se nadam. Ajde da probamo onda mi sada ovu pasticu koju si ti napravio, a mi smo je nazvali a la šmuci. Da. Sad ćemo da vidimo da pasta, li je ovo... mogu ti reći, izgleda odlično. Da. I moram da ti kažem, jako veliko iskustvo, prvi put sam gledao kako je spremio u profesionalnoj kuhinji. Nije isto kao i u kućnim pripremama. Šta si pitao malo pre, da li je pasta gotova kada... E, to sam čuo, ne znam kom je to rekao, kaže, pasta je dobro pečena kad je spremiš i kaže, zalepiš je, kažem, gdje da zalepim? Kaže, zalepiš je za pločiti, ako se zalepi, ona je pripremljena. To sam tad prvi put čuo, da. Nemanj malo zbunio kad je čuo taj komentar. Uspio sam i kuvara da zbunim. Da, ajde da probamo zajedno. Ajde da probamo. Ja izgleda odlično, sad ćemo vidjeti. Da li je tako ukusan? Da, dobro je. Moga mi ova pasta, ali šmuci je stvarno vrhunska. Odlično. Nadam se da će vlasnici restorana staju u meni. Već ste se valjda to dogovorili? Pa morat ćemo ovaj. Već sam predložio, naravno. Kad kažu kad devojka kao nešto spremi ili kafu, pa joj kažu možeš da se udaš i to. Nemoj. Tako da evo sad ja tebi mogu da kažem možeš da se oženiš. Pa dobro, trudim se naravno. Znaš kako, život u inostranstvu nije ni malo lak. U mnogim slučajevima nekad si primoran i sam da spremaš. Ja generalno volim da spremam, ne znam puno jela da spremam, ali volim da spremam, imam veliku želju. E sad, nekad mi uspe, nekada ne, ali evo ovog puta mi izgleda dobro uspjelo. Da, da, da. A i bolje kad se to spremanje nekako podeli na pola-pola, da je uvek tu neka lepša polovina koja može da proba to. Jeste tako, da. Ima vremena za sve. Lepo pripremi, eto. Tako je. Devojke, lepša polovina našeg kanala koja nas prati, eto to. Ovo je dobra reklama da sam dobro kuva. Da, ovo je dobra reklama da šmuci, pored toga što dobro izgleda, zna dobro i da kuva. Perem, peglam, kuvam, sve radim. Dobro, sad. Zaustavit ćemo se na kuvanju za sada. Tako je. Tako je najbolje. Meni se ova pasta stvarno jako sviđa, baš i po mom ukusu. I uopšte niste previše začinili, ja sam vidjela u jednom trenutku da ste... Pa ja generalno volim malo slaniju hranu, to mi možda negdje ne valja, ali ovo baš izgleda fantastično. I jako je ukusno. Da, preukusno je. E da nas vidi sada ovaj tvoj Italijan, kako bi reagovao? Of. Čovjek nije mogao da veruje, imam jedno jako lepo iskustvo sa njim. Ja sam generalno u posljednje vrijeme izbacio hleb sa mog menija. Ali dok sam bio mlađi, obožavao sam hleb. I u tom restoranu stalno sam tražio da mi donesu hleb. I oni mi stalno donose ono njihov focaccio, onaj italijanski. I ja kažem, ne to čovječe hleb. On kaže, kakav bre hleb, šta hoćeš, kakav hleb. I igrom slučaja poznavao sam tip koji je radio za to jedna velika peć. I on je radio toj peći, tu je peko pice. I u jednom momentu ja ustajem i njemu da pokažem kako se sprema naš hleb. I on me gleda ovako, ja kažem, daj vidim pripremljeno testo, daj ti kažem to, spoji ta 2-3 komada testa. On me gleda kako spoji. Ja kažem, spoji, nemoj da mi vrtiš oko onoga, nego samo ti to napravi. I onako malo dugoljasto. I on me gleda ovako, napravio čovjek, gleda šta je ovo. I ja kažem, aj sad ubaci tamo u peć. I on ubaci čovjek u peć. I vidim ja, peče se gotovo ono. Prošlo ne znam koliko vremena, vadi ono iz one peći i ja otvaram ovako, kažem, ovo je srpski hleb da ti da. To je to. On čovjek gleda šta vi jedete, ali ovo moguće. Pored ovolikih fokaća i ovo ti jedeš hleb. Dobro, ali ti se njih nauči, oni... Jes, jes. Samo se nisu šlogirali kad su vidjeli tu veku. Jes, jes. Nisu mogli da veruju šta jedem, ali dobro. Ispalo je na kraju dobro i posle toga svaki put kad dođem on već priprema, kaže amigo i odmah stavlja 2-3 ona i odmah hleb. Ti gde god odeš uvedeš neko svoje jelo, tamo si uveo hleb, ovdje smo rekli da ćemo da stavimo pastu ala šmuci. Ja se ne predvidim, uvek nešto novo izmislim. A vama pričaš kako ne znaš da kuvaš, izgleda si, ipak snalaziš. Trudim se, ali mora nešto da se sakrije, ne može uvek sve da se. Da, dobro, možda ti je to. Moramo da imamo kecu u rukavu. Neka taktika. Tako je, tako je. Da pomisle da ne znaš i onda da se više trude, a ti na kraju... Ali stvarno generalno lepo mi ispala ova pasta. Jeste, da, baš je dobro. Ne znam da li ima zbog toga što sam spremao u profesionalnoj kuhinji, ni u kućnoj, ali dobro. Ispala je odlično.
U jednom trenutku si dobro skuvana. Krenuo da se praviš ono kao pravi kuvar i da si... Da, gledao sam samo da se ni sečemo ni množemo, ni dobro je. Sačuvao sam prst. Da. Dragi gledaoci, mi ćemo nastaviti da uživamo u ovoj predivnoj pasti u našem ambijentu restorana Sport. Još samo još jednom da iskoristim priliku da pozdravim moje drage, da pozdravim moje drage zvezdaše i im pošaljem jedan poljubac. Super, divno. Hvala dragi gledaoci, družimo se u sljedećoj emisiji. Ćao. Prijatno. Prijatno.